Pozdrav svima ljudi, ovdje je Prugipjel i ljudi, danas ćemo igrati Minecraft. I da ljudi, danas je tu s nama Tomislav ili vam Steve. Jej. Znači ljudi, danas ćemo malo napraviti nešto u našem ovom svjetiću. Znači on tam radi arenu od obsidijana, a ja tu malo radim na spawnu. Tako da ljudi, nadam se da ćete uživati u ovom videu i naravno kliknite like i subscribeajte se na moj kanal. Da. To bi me jako razveselilo. Da. To bi me jako razveselilo. Tako da kliknite to kako bi podržali ovome što radim i pišite u komentari kakve igrice dalje hoćete. Ja stvarno nemam pojma kaj da snijem ili imam puno igrica, previše igrica. Ne znam ništa govoriti. Tako da Tomislav tu radi na areni, a ja tu malo radim na spawnu. Poslije ćemo se prebaciti u survival, pa ali dok ćemo još biti u creative, ćemo si napraviti kakve god mačeve želimo, oklope i sve. Pa ćemo se fajdati u ovoj areni u kojoj je nemoguće izaći, koju sam nadam se nemoguće izaći, jer